Savet za bezbednost saobraćaja opštine Odžaci u saradnji sa policijskom stanicom Odžaci i Ministarstva unutrašnjih poslova realizuje promotivno-preventivnu akciju usmerenu na bicikliste. Dejan Aleksić iz Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja kaže da je cilj ove redovne aktivnosti podizanje svesti biciklista o bezbednom učešću u saobraćaju. Iz tog razloga biciklistima su tokom pijačnih dana deljena svetla, sirene i zvona za bicikle kao i mačje oči. Hoćemo da naznačimo koliko je to bitno da biciklisti budu vidljivi. Na ovaj način delimo besplatno, pričamo sa građanima i najbitnija stvar je da oni koriste sve što dobiju, da budu vidljivi sa prvim sumrakom do jutarnjih časova. Svetla su obavezna da se koriste. Tako da na ovaj način hoćemo da poboljšamo tu bezbednost u našoj opštini. Prošle nedelje je akcija bila u Odžacima. Bila je vrlo uspešna, otprilike negde oko do 50% je naših sugrađana koji nemaju kompletnu opremu za bicikl, tako da mi ovaj način poboljšavamo, poklanjamo i nadamo se da će u narednom periodu sami da kupe određena svetla za bicikl kome nedostaje, jer će u narednim mesecima policija sprovoditi represivne akcije. Jedna od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju su vozači bicikala. U zavisnosti od doba dana, različita je i ugroženost biciklista, koji najviše stradaju u noćnim časovima i uslovima smanjene vidljivosti. I Savete za bezbednost saobraćaja opštine Odžaci stoga apeluju na bicikliste da se u cilju povećanja svoje bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju pridržavaju saveta i preporuka za bezbednu vožnju.